Evo, pošto su svi pročitali o sebi nešto negativno s Twittera, nazovi Bitter Twitter, malo gorko, pročitaj naglas o sebi i idemo na Twitter. Znam da sam izuzetno popularna na Twitteru, da me prozivaju, ne znam, Nole Kralj, Tole... Aha, dobro, okej. Tanja pokrenula modni blog, odlično, sad će sve devojke šetati gole. No, dobro, lepo, meni se sviđa to, ta ideja. Okej. Jesi pokrenula modni blog? Modni blog... Postoji moj sajt stanjedobrović.com i to već godinama unazad. Ne bi to nazvala blogom, samo moj sajt gde dosta stvari šerujem sa svojim fanima. A, dobro, okej. Okay. Ako vam se svideo ovaj video, pogledajte i ostale klipove na našem YouTube kanalu i kliknite subscribe.